Dobro jutro. Evo, napokon sam si malo uzela odmora, plovim tu na jahtici negdje oko Primoštena. Sunčam se na palubi, predivno je, stvarno je ono, predivno. Evo da vam malo pokažem ambijent. Evo ga, sad ćete vidjeti. Predivno, znači plaže su čudo. Otoci. Drugi brodovi, evo, ne znam, neko je s brodom stao tu. Valjda gleda. I tako, ništa, ono, baš guštam. Obavezno se vidimo na koncertima u Splitu 21.7. pa onda 22. na Krku. I tako, ništa, šta ja radim, šta mi vi radite? Ja malo čitam portale. I tako, evo, čak sam povela i svoju pesicu sa sobom. Pa je rekla šta misli o tome šta ko piše. Evo ga, gospodična se izjasnila. I tako, ništa. Puno vas volim i vidimo se uskoro. Mua.